Danas se družimo sa novim kandidatima stare generacije koje eto žele da steknu slavu koja im je izmakla u mladosti. Mislite li da se zaista krije nova muzička zvezda među njima? Sigurna sam. Ne mora to u bukvalnom smislu da bude zvezda, ono što sada podrazumevamo pod zvezdama, ali mislim da se među mnogima od njih i da će mnogi od njih sada napraviti svoje karijere, da će im to negde osvežiti, produžiti život, dati mladost, ubaciti onaj adrenalin koji je možda zaspao u njima, misleći da neće moći da u životu urade i učine nešto. A samim tim što je neko od njih se uopšte prijavio i pomislio da će doći ovde i da stane na ovu scenu, samim tim je u svom životu dao neku novu dimenziju i neki novi kvalitet. I beskrajno su divni kandidati. Znači, ono, obožavam ih. Obožavam njihov duh, obožavam tu njihovu lepotu koju su stekli godinama. Zaista tu neku unutrašnju lepotu i divnu emociju koju vuku. Da li se desi da neko od njih pre emisije ili posle emisije zatraži neki savjet od vas, da li ih bodrite, da li razgovarate sa njima o njihovim planovima, ciljevima? Uvek pričamo, pre nego što krenu, pitaju za pesmu, žene me uvek pitaju kako izgledam, je li dobro ovo, da li da idem sa ovom frizurom, da li da idem sa onom. Nekako se vidi u njima život, život, imam utisak zaista, ono na čemu je i uopšte ova emisija od početka insistirala, a to je vraćanje tih starih vrednosti, buđenje nekih emocija i onoga što je ovo vreme i brzina ovog vremena mene progutala. Mi ne radimo ni emisiju brzo, oni nemaju brze nastupe, oni imaju vremena da pričaju, mi smo vremenski ograničeni da nekome kažemo, sad moraš da kažeš nešto za 2, 3, 5 minuta, ne. Ovde teče prosto na snimanju sve. Tako da su i oni su slatki u tome, kako jedni druge podržavaju, kako su napravili su, kako mi to kažemo, vukovski backstage, pa tamo iza scene se oni okupe, pa bodre jedni druge, pa se raspevavaju, pa to je božanstveno videti, božanstveno. Pomenuli ste emocije, svedoci smo neobičnih njihovih životnih priča, dirljivih, recite mi, da li vas je neka priča posebno onako pogodila, možda dovela do suza i tako. Kako reagujete na te njihove priče? Ja moram, Žika može da plače, a ja moram negde da se suzdržavam. Ja sam u emisiji koju sada očekujemo sebi dala oduška ili bila pesma gde prosto ja nisam mogla da stanem, koja je mene podsjetila na neke moje gubitke iz mog ličnog života i prosto je bila tako otpevana i tako iznešena i ja sam tu zaplakala. Priča Anđelke Mandić koja je sve dotakla i vi ste pisali o njenoj sudbini i o njenom životu. Ima tu kandidata, onda znate šta me recimo oduševilo, čije su me priče dotakle? Žene kojima muževi nisu davali da pevaju i da se bave ovim poslom, jer se smatra po pravilu, ako si pevačica, onda nisi mnogo moralna žena i ne možeš da gradiš porodičnu priču. E, tu su bile žene i sad bilo je par kandidatkinja koje su imale probleme sa svojim muževima i nisu baš lepo živele. I sad zamislite neko od njih koja je došla, koja se razvela ili koja više nije sa svojim mužem i koja je došla na ovu scenu. Pa to je, koliko je ona, bukvalno su udahnule novi život, koliko su one srećne. I negde kad vidim te žene, to mi je divno. Ali možete li da mi otkrijete koja pesma je u pitanju, koja vas je tako dotakla i na što vas je tačno podsjetila? Raširi ruke, o majko stara, onda vam je sve jasno. Raširi ruke, o majko stara.